Zdravo, djeco. Kakva djeca? Ja sam dijete, jedno dijete. Ne možeš to reći, treba djeco. Reci, zdravo dijete. Zdravo, dijete. Bolje. Šta želiš sad ti? Lea, jel tu tata Marko? Nije tata Marko tu, ja sam sama tu. Dobro, Lele. Ne zove me Lele, zove me dijete. Dobro, dijete. Da li mi možeš pomoći? Kako da ti pomognem? Meni se jako sviđa jedna tvoja prijateljica. Koja prijateljica? Meni se jako sviđa Medica Pandica. Medica Pandica, ali ti si obična riba, ona je medvjedica, neće to ići. Ali dijete, dobro ste rekao, ali dijete, meni se ona zbilja jako sviđa. Ja bi, da ti provjeriš da li se i ja njoj možda sviđam. Provjerit ću to, ne sviđa mi se. Dobro, idem, javit ću ti. Hvala, dijete. Pandica, di si, ti si? Evo, tu sam. Pandica, imam možda dobre vijesti ili loše vijesti. Što je, reci brzo. Pandica, sviđaš se delfinu Joci? O, pa dobro. Pa, ne znam da li je to dobro. On čudno priča i čudan je i još je riba. Ali, eto, sviđaš mu se. Šta ti kažeš na to? Dobro, mogli bi ga pozvati za večeru. Čudno. Ali dobro, inače, dečki bi trebali zvati cure za večer, a možda bi cure trebali zvati dečke za večer. Svejedno kog zove za večeru. Nego, šta? Čekaj, ti si rekla za večeru bi ga pozvala. Pa da, baš mi se jede neka fina ribica. Ali delfin Joca nije ribica, on je tehnički sisavac, ali ne možeš ga pojesti. To nije lijepo. Ja mu neću onda ništa reći. Joj. Ona bi njega pojela. Nije toliko zgodan. Ja ga ne bi ni tako štapom tako, ali dobro. O ukusima se raspravlja. Moram mu to reći. Joca. Zdravo, dijete. Šta? Kako imaš vijesti i novosti? Ja te moram reći, dijete. Dok si ti otišla tamo i to, ja sam se već odljubio i zaljubio sam se u nekog drugog. Nekog zgodnog i plavog i jako elegantnog. Da pogodi mi Joca. Zaljubio si se samo u sebe, otišli si do gledala. To je bilo gledalo. Da, Joca, to ogledalo.